smejem se grohotom. Volim onog koji me voli. Pa zar sam za to kriva što mi uvek isti onaj koga volim? Takva sam kakva sam. Baš tako sam stvorena. Šta hoćete sad? Šta hoćete od mene? Stvorena sam da se dopadam. I tu se ništa ne može izmeniti. Otpetica mi je i suviše visoka. Struk mi je suviše vitak. Grudi su mi suviše čvrste. Koluti pod očima i suviše modri. Onda i zatim takva sam kakva sam. Dopadam se onome kome se dopadam. I šta se to vas tiče? Ono što mi se dogodilo. Da. Volela sam nekog ko me je voleo. Kao deca što se među sobom vole i umeju prosto da vole i da vole. Zašto me onda ispitivati? Ja sam ovde samo da vam se dopadam. I tu se ništa ne može izmeniti.